kad smo mi kao kupci. Niti imamo prava, niti možemo, niti nas to interesu. Igrali smo svaku utakmicu na pobedu i to je ono jedino što možemo i sebi smemo da damo kao zadatak i da priuštimo. Ne postoji druga za mene. Ko dođe, dobrodošao. Respektujemo svakog, ne bojimo se nikog. Izvolite. Hvala. Okej. Okay.